Rođen dan. Ne daj, prosim. Život nek ti bude ko najveći san. Od srca ti želim sreća rođen dan. Još, još. A još malo molim se za publiku tvoju i fanove. Život nek ti bude ko najveći san. Od srca ti želim sretan rođen dan. Kako dalje ono? Kuća poso. Kuća poso, poso kuća. Kuća poso, poso kuća. Eto šta znam, ništa ne znam, a djeda znam. Uca na pola, kuća posao, jebo ono, ano, ne merim da ovih video, no. Jebo ti tečku. Plaću, brate. A to je to, a?